Desetogodišnji Nikola Ranković, sada već poznati kao roker Johnny, kojem je svojevremeno bila potrebna pomoć za neku za operaciju srca, svoj 10. rođendan rešio da proslavi humanitarnim koncertom koji je organizovao kao pomoć 6-godišnjoj drugarici Lani Nikolić, koje su potrebna sredstva takođe za lečenje u inostranstvu. Upoznajte malog Johnnya, velikog rokera. Rođen sa pola srca, u duploj nadi da život ipak ima lek. Ja trčim trku bez prednosti, da rock'n'rollom osvojim svet. I eto, u tome je moj lek. Živam kao da sam ja kao svaki normalan svet. Pa jesi. Da nemam nikakvu srčanu anomaliju, ništa da nemam. I ti sam ko drugi. Da, i voliš život, to se vidi. Znaš što sam ja shvatila? Da ti život grabiš za gušu. Tako je. Voliš školu? Ne. A kako si onda najbolji đak? Pa, mora se. Imaš li tremu pred nastupom? Ne. Neki drugi problem? Nemam. Imaš, znam ja. Koji? Da siđeš sa bine. Jeste. A obožavateljke? No, to ne obraćam pažnju. Pa kakve ti se onda sviđaju? Nikakve. Važno je da bude nalik meni, razumeš? Jeste. Mene interesuje da sviram. I ništa više. I ništa više. I šta ćeš biti? Veliki? Roker. Mali veliki čoveče, ja ti čestitam što si svojim gestom mrdnuo malo ovo društvo i mogu ti reći da si dao lekciju i odraslima da napraviš tako mlad humanitarni koncert. Dakle, ta ideja, pričaj. Znam da voliš da pričaš. Pa jeste. Pa je? Ja obožavam da pričam. Pa, došla sam na tu ideju kad sam čuo da Lani treba pomoć. Sjetio sam se i meni su drugi pomagali iz... zapravo naši Srbi iz raznih zemalja širom sveta, kao i kod nas. I što ne bi ja onda, da ne kažem, nisam ja pokrenuo akciju, ali što se ne bi pridružio i pomogao Lani. Okupio si ozbiljne neke muzičare na toj sceni, na tom koncertu nedavno. Ko ti je sve bio gost, Nidžo? Pa bio je Jule Van Gogh, bio je Sergij Trifunić, doduše on je glumac, ali ima veze s jednom. Ali voli rock? Da. Dobro. Bio je Vlado Gergijev. Bili su. Nešto sam htjela da te pitam. Kada si ti o ovom humanitarnom koncertu u toku organizacije razgovarao sa svojim vršnjacima, jesu li te podržali, šta su ti rekli, kako su reagovali? Pa, oni su uglavnom dobro reagovali, ono... Recimo, pošto je bila poruka SMS 5022, toga nema za dijasporu, zato što je to samo broj za Srbiju. Pa su neki slali odmah, neki nisu. Pa neki su slali i doneli novac. Dobro, a kaže mi kako sada može da se pomogne? Zapravo mi reci koliko ste skupili i koliko još treba da se skupi za vam? Ukupno se skupilo 137.000 evra. Dobro. Potrebno je 206.248,25 evra. Sve si zapamtio to? Jesam. Svaka čast dalje. Još je ostalo da se skupi 69.248,25 evra. Dobro. I gde može da se to nađe informacije i da se Lani pomogne? Na koji način? Može da se ode na sajt Lana, zapravo www.lananikolić.com. Tu se nalazi devizni račun i tu možete na jedan način da pomognete Lani. Tako što ćete uplatiti neki novac. Sad moraš da mi kažeš sledeće. Nabroj mi brzo šta sve imaš u svojoj muzičkoj biblioteci. Od knjiga? Da! Svašta nešto. Imam Slasha, imam Keith Richardsa, imam Kurta Cobaina, imam Led Zeppelin, imam Metallica, imam Max Jurak, Sinklopediju, ne znam da se tako zove knjiga što sam sad dobio tebe i Lidije. Želim da se zahvalim još jednom. Nema na čemu zaslužio si poklon od emisije Srbije na vezi. Nadam se da će biti dobar poklon. Hoće. Da će mi se svidjeti knjiga. I to je to.
Ja ću sad polako... I ložem, imam još jednu knjigu. Koju? Šta je pisac htio da kaže od Bore Torbe. A, pa to je sjajna knjiga. Slušaj, Johnny, predlažem da te malo čujemo. Može. Ti poželim sve najbolje u karijeri. Drago mi da si nas predstavljao na pesmi Radost Evrope, ili tako? Ove godine si bio naš predstavnik i tvoja karijera ide dalje. Da te malo poslušam i onda se vidimo u nekoj od narednih emisija. Može? Može. Bravo još jednom. Sjajno. Pomoć je potrebna mnogima, među njima su i deca bez roditeljskog staranja koje se malo ili vrlo retko priča. Ksenija Popović je